Zdravo ljudi i čobani, vraćamo se sa ovom igricom Super Hexio. Ajde, neka počnemo, konačno već jednom. Prošli put smo se zajebali, zato što smo verovali Đoletu da će bude tu da nas podrži, ali Đolet nikad nije tu kad nam treba, tako da ovaj put nećemo da padnemo u istu foru. I da, ovaj video ću pokušati da traje nešto malo iznad 10 minuta, da ne bude kao da bez veze snimam. Ajde, umremo ovog. Umret će. Crkota jedna. Stokasta crkota. Ajde, crkoto. Crkoto, crkoto, dođi meni crkoto, da te malo roknem jo, dođi meni crkoto. Ajde, crkoto, te roknem. Čak sam i pesmu o tom izmislio. Yes. Mada sam da kažem, bilo bi šteta da sad umrem, a izmislio sam pesmu kako ubijem crkote. Ajde. A ne. Ajde. Zabagovalo. A vi ne vidite, najvjerojatnije, ali meni je zabagovalo. Video sam. Cepnilo je. Dobro, sad nije zabagovalo. Sad sam samo ja besan što sam ispod glupa malo pre. Ovoga puta neće biti tako. Ovoga puta sam narandžasta boja. Boja dominacije. Boja čobana. I naprašćemo zelenog ovog ovdje gore. Da ga osvojimo. Idemo da ga uništimo. Evo, krećemo. O, izgleda sam sebe uništio čim je video komu preti. Biće uništeni. Svi ovi će biti pokoreni od strane mene. Baš ćemo ovog žutog ovdje. Desno. Ajde, umri crkoto. Možda ako otpam pesmu, možda umreš. Crkoto, crkoto, umriću te crkoto. Umri, umri, umri glupa crkoto. Bez trga, crveni me spopao. Neka majmun goručina. Al si glup. Al si glup. Mislim stvarno. Vidi ovu crkoto. Crkoto, crkoto, dođi da te umrem crkoto. Crkoto, crkoto. Ajde više, crkoto. Jes, vidite da se pesma, da se svo ovo pevanje isplatilo. Sad ima samo da pevam tu pesmu i 100% ću da izdominiram. 16. smo, nije loše. Nije loše, ali za ovu epizodu imam mislio da budem prvi. Pošto van kamera, budem prvi. Ponekad, znači nisam neki koji ne znam da igra ovu igru, ali ovako, do sad kad sam snimao, nijedno nisam bio prvi. Sad će to se promeni. A počet će tako što se vratimo da porazimo ovog plavića ili šta je već bio koje boje, zaboravio sam. Ovo izgleda da je ovaj Ziopino ili kako se već zove porazio toga. A sad ćemo mi tog Ziopino da porazimo. Mi smo čoban bre. Pokažemo dominaciju ovdje. Svi znaju ko smo i šta smo. Ajde bre. Da ti Đoleta dovedem. Malo svađaš s njim. Jes, vidite kako Đole rešava problem. Znači samo kažete i Đoletovo ime i odmah će sve nesrećne strane, sve nesrećne stvari će se desi onom drugom ako kažete Đoletovo ime. Dobro, malo ću sad tiši da budem. Zato što su mi došli ovi. Sad je neko drugi kući, ja snimam sad tokom noći, tako da ne bi da ih uznemiram. Ali opet, nastavimo mi sa videom. Ništa me neće zaustaviti da obavim ovaj zadatak. Ništa. Napašćemo ovog žutog. Ne, u stvari neću, idem ja dalje. Ako me ne dira, neću ni ja njega. Vidi ovog ljubičastog samog sebe spopada. Ajde, ja se usprdamo s njim čisto onako, ajde, ovako kao da napadamo. Ajde, udri ako hoćeš, mene boli ovo, ja sam treći bre!
the fuck, ja sam treći. Ajde, umri žuti pa da budem drugi ili koji već. Ja sam treći. Inače, kao da sam znao da je ovaj ovdje bio ovdje. To je jednostavno neki moj čobanski osjećaj. Tačno znam kad mi ne upadne. Evo sad 100%, evo šta sam rekao. Vidite, znao sam da je tu 100%. 100% nisam naknadno ubacio ovaj deo u video onako i već znao da će ovo da bude desi i sad samo pričam ovako da bi misli kao da je nešto znam. 100% dakle sam. Žalim se samo, nisam znao. Samo sam nagađao. Da umrem ovoga. A ne. Ne možemo. Tamo gore se stvorio neki crveni šta je već ono. Koja ona boja. O, ipak možemo. Zato što je glupo. Ide ovog plavog možda. Što su svi glupi. Ajde umre više. Zabagovala je, ipak sam tu umre. To znači koliki sam ja profi, eto vidite. I bagujem ja i ubijem ljude. Osim one situacije koja se desila 1 u milijardi godina, ali nju nećemo spominjamo zato što je sramotna za mene. To čak više neću nije spominjati. Od sad to zovemo G. Eto pa. Ta G je bila veoma loše. Eto. Od sada pa u buduće. Onaj koji nije gledao ovaj video, koga jebe što ne zna šta je G. Ja neću 100 puta ponavljam šta je to. Je veoma sramotno bilo za mene. Jes, kako sam ga rešio, jer vi ovo možete, da li mislite Dikovu u prokletom univerzumu možete izvede ko ja. Ja sam bre profesionalizam za ovu igru, bre. Sam bre, ono što se zove pro, bre. Čoban, bre, stari čoban je pro. Šta god, najjači sam za ovu igru. Dominacija, bre. Čekaj bre, ovo tek sad vidim, ja sam prvi! Izgleda ništa je imao 12.000 i nešto umro. Jes, dakle ja sam prvi. Od 65, 4 koliko već. Ja sam prvi. Jes. Jes. Dobro, pošto sam uspeo u svom cilju i postao prvi. Mene više malo i mrzi ja snimam, ali pošto sam rekao da mora traje 10 minuta, snimat ću do 10 minuta. I onda ću da zaustavim video. Ubre, šta se ovdje desilo? What the fuck si sad ti? Ovdje mi neko upao, 300 čuda se izjebavalo. Šta je ovo? Da mi drugi deo enoga tamo. Šta je ovdje? Šta se izdršavalo ovdje? Vjerojatno, ko zna šta se desilo? Ne želim je nagađati. Šta imam ja napadnem ovog super killera? Ajde baš da vidim kakav si killer. Ajde, ubi me ako si killer. Ubi me killeru, ajde ako si killer. Ti si niko i ništa. Ti si govno jedno malo. Ono bobansko, ono tek istrano iz buljašnice. Eto, to si ti. Nemo ovog. Aj, ne mogu ni imati, pročitam koliko si brz. Ti si 100% haker neki. Neki pene ili pena, šta god je. 100% haker. Eto ti ga na. Što si haker. Uvedeo me. Ubio ga neko. Znači nije bio haker, ali i da jeste. Šta god da je bio. Eto mu ga na. Kada se pravi haker. Šta god da je. Eto mu ga na. To je poenta ove igre. Izdominirati. Ne brinemo tuđe stvari, mi samo gledamo sebe. Dakle, kad ste u ovoj igri samo gledajte sebe i nikog drugog. Kao i u životu. Prvo sebe pa druge. Tako i u životu. Prvo sebe pa uvek druge. Prvo sebe pa druge. Mislim, ne da gledate samo sebe, mislim, gledajte i druge, ali mislio sam ponašanje i sve to. Prvo sebe pa druge. Aj možda ovdje ću da zaustavim video.
Ovdje bi trebalo bude kraj. Eto. I to je bilo sve od ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!